što ću da ti kažem, ja jako volim jabuke. Applejack, šta to radiš? Nećeš moći da pojedeš sve ove jabuke? Ma se, sve ću moći da pojedem. O Bože, nikad nisam vidjela da neko jede toliko jabuka. Ohoho, Applejack, ako budeš pojela toliko jabuka, tom stomačići će biti loše. Hej drugari, gledajte, Applejack je da usrane mnogo jabuka. Ja ću to da vidim. Gdje ti bude? Imam nici kod morfra. Applejack, ako budeš pojela toliko jabuka, tom stomačići će biti loše. Nemoguće, ja sam to isto rekao, luda pička. Ajde, Applejack, ajde. Ovoj bog Applejack, ti si stvarno luda. Više jabuka! Jo, Applejack, ti si u redu. Sve je u redu. A znate, ovaj pony stvarno jako voli jabuke.